vesti. Dakle, njima se to ne isplati, što se tiče zarade, baš ih briga, i to smo razumeli. Dakle, prosto, jel postoji da ćemo pustiti da, odnosno Rusi da će da, i to šta ko hoće, šta ko neće, kažu, pitam gospođu Mihajlović, dakle, jel taj osjećaj koji postoji, evo, kod dela javnosti opravdan? Apsolutno je opravdan. Osjećaj zašto nam nije ponuđeno da možemo da učestvujemo u promeni vlasništva. Samo da kažem jednu stvar. Dakle, Srbija je tu gde jeste. Geostrateški se... Dakle, pre ove poslednje prinudne priče o čemu govori gospodin Pavlović, ja nemam poverenje u to da oni zaista silno žele da promene vlasništvo. Opet ovo o čemu je pričao gospodin Pavlović, dakle, kada ima sve što nam treba za dotok gasa za naftne derivate. Dakle, oni imaju svoje rafinerije, neće im biti lako da povećaju proizvodnju, ali će je povećati i to je sve u tom smislu tačno. Kao i potencijalno. Da, ja sam se već navikla. Plus, naravno, cena na dužem vremenskom periodu. Ovde imamo međudržavnu komisiju. To je važno, recimo, ne kažete... A važno je si pregovarao s Rusima, pa isto to pregovarao sa zapadnjacima. To je važno. Srbija nije mogla da otvori Horgoš, o kojem sada takođe direktor Srbijagasa kaže... Na RTS-u, ja mislim da je, ili na TV Prvo je govorio jedan čovek koji se zove Dušan Vasiljević, on je međunarodni ekspert za strateško... U poslednjih nekoliko dana, kako ipak je naš interes ugrožen, sve to kad kažete šta će biti strateške stvari u narednom periodu, možete da povežete sa 2021. Rio Tintom i celokupnim narativom u našoj javnosti. Vidite vi neku poveznicu? Sam ugašen Russia Today po celoj Evropi. Ne. Žao što, želela sam za NIS, ali ako budemo imali vremena i za to ću vas pitati. Dobro. Izvinite, ali kao što smo doneli odluku, čekamo 50 dana i dajemo fore 50 dana. Uslove treba da jedna firma ispuni da bi ušla u stečaj. Formalni su da ne ispunjava... Svako ima neki svoj stil, ali smo se malo i naučili. Zato sam i rekla u jednom momentu nekako mudrost je nešto što treba da nas krasi. Kance, da smo imali mnoge poluge koje nismo koristili. Neću se bijem s tobom, samo mi daj da mi radi rafinerije. Izoluju, tih istočnih imaju istočno. Samo ako ne poštuju propise Srbije. Jer smo mi procenili da ne poštuju... Evo, pošto je najavljeno da će se predsjednik obratiti inače uskoro posle ovog sastanka koji šta će da nam kaže, ali dok ne dođe do tog obraćanja, molim vas, samo sa NIS-a vrlo kratko da mi kažete šta je bilo na Skupštinskom odboru za pravosuđe. Tužilačka organizacija sa vrhovnim tužiocem koji nema podršku u Skupštini. Tako da ona ima